Možda ste već čuli, a možda i niste. Opušteno. Danas će vam reći. E sad, ako se vratimo u 92. onda bi mogli najaviti novu zvezdu, je li tako, Viki? Kako si, Viki? Bilo nekad. Bilo nekad, sad se priča. Da, sad se pripoveda, tako je. Da, reci mi, je li bilo lakše tada, 90. ili sada, biti zvezda? Ja, dobro pitanje, ali svako vreme nosi neke svoje i lepe i lake i ružne i teške situacije. Mislim da je to isto, samo što se tada živelo u drugom vremenu, drugačije se funkcionisalo, mnogo je bilo mirnije, nisu bile društvene mreže, nije bilo milion kanala, nije bilo dosta kablovskih mreža, nego si imao prvi, drugi, treći kanal, ali se zato bilo mnogo teško pojaviti na nekom od ta tri kanala. A sada svega toga ima mnogo više i mnogo se lakše pojaviti, dolaziš bez neke velike pripreme u sve te emisije, ali ima mnogo više izvođača. Da, ili je možda pre morao da bude kvalitet, a sada tu ima i tamo. Ima i sada i kvaliteta i onoga što je, da kažemo, kiči šunda, bilo je i tada. Verujte mi, apsolutno je isto. Samo se uvek u nekom novom vremenu priča, jao, kako je to nekada bilo, ma isto je, sve isto. Pozno, sad će se pričati za 20 godina. Ma isto je, sve jao, to kad je ona Viki bila u žiri. I danas ima kvaliteta i u ovoj novoj muzici i u nama, da kažemo, nekim ono, narodnjacima, klasik neki koji postoji godinama. I tada je to bilo, a ima onih koji ne zaslužuju da budu tu, koji su slučajni prolaznici, koji uvek nekako i otpadnu na nekoj stanici. Mnogi su ranije počinjeli rano, sada kad kažu jao, rano ti je za 14-15, u stvari Viki, Ceca, Snežana Đurišić. Mi smo se počele, da, u tim godinama, da, tako da, je. Da. I onda je došla ta Mene loša sreća prati, u stvari sreća je bila, otvorila vrata širom. Dobra sreća, kod mene je bila dobra sreća, da. Mora neki da se napravi drugi deo te pesme kao. Pa dobro, ja to ne volim, prvi, drugi deo, uvek kad imam nešto novo da kažem, ja i kažem, nikada se ne nastavljam na ono što sam radila, a uvek ostanem dosledna svom stilu, samo što to nekako unapredim, upgradeujem i uvek se trudimo da budemo novi i inovativni. Tako da uskoro ide moj novi album, koji pripremam jako, jako, jako dugo. Baš sam ponosna na to i mislim da ću imati šta da, sa čim da se pojavim i šta da prezentujem. Moramo da pitamo ko radi pesme. Taške je, naravno, većinski autor. Ima tu dosta, znači svakako je zastupljen i Braja koji je godinama sa mnom. Nažalost, Marina nije više tu, nije više među nama, što mi je mnogo teško. Ovo je neki moj prvi album da radim bez nje. Tu je, znači, takođe ima dosta saradnika i Steva Simeunović i Dražen i Saško Nikolić i ima tu, znači, dosta Turaka smo uključili, ima turskih autora, turskih izvođača i tako, svašta nešto. Da, koliko je ta žena, Marina Tucaković, imala tu energiju, ono što ja znam, je li tako, pomogla i tebi na početku karijere? Kako da ne, pa ona me je stvorila, ona me je napravila, ne pomogla. Da, tako da znala je prosto žena da oseti ko može, ko ne može. Zato i jeste to što jeste, zato je i bila tako velika. Pomenuli smo Tašketa, znači koliko je sad lako ili teško sa bračnim partnerom iz istog posla? Po meni lako. Po meni je lako zato što ako postoji poverenje, ako postoji dobro razumevanje u vezi, u braku, postoji i u saradnji. Tako da meni, vidi se, 30 godina mi je. Da. Lepo i lako. Malo ćemo samo o pesmama. Mnoge tvoje pesme se vraćaju kroz ovo takmičenje. Naprimjer, sada najaktuelnije Požuri Dragane, je li tako? Jeste. Da. Mislim, meni je drago da mnoge te mlade devojčice, mlade koleginice pevaju moje pesme. Ima dosta hitova, dosta baš onako baš velikih, ozbiljnih hitova. I samim tim te pesme i žive i postoje i tako da to je lepo. Da, lepo je čuti kad neki novi klinci pevaju stvari neke hitove iz 90-ih, a ti si ih pevala naravno nekada. Tako da vidjet ćemo, ove nove pesme, novi album pevaće se za 20 godina. U nekom novom takmičenju. Pa ja se nadam. Ja se sa Viki u žiriju. Jeste, to jeste neki način našeg postojanja i opstanka. Na samom kraju imali smo Nermina pobednika, je li tako, gde je Viki pobedila. Kakva je varijanta ove godine? Imali nekih, da kažemo, kandidata za pobedu?
Ja, biće kuma. Pa da vam kažem, ja uvek imam keca u rukavu i uvek imam kandidata za pobedu, a ima i moja kuma. Tako da moja kuma i ja smo nekako vrlo kompatibilne. Kad je Nermin pobedio, ona se zaista jako, jako radovala i mom i Nerminovom uspehu i bila je uz nas. Tako da i ove godine ako ona pobedi, ja ću se apsolutno radovati njenom uspehu i biti uz njene kandidate, a opet ako ja pobedim, opet će ona biti uz mene. Sve je to da kažemo jedna kuća, sve ide u jednu kasu. Imam jaki kandidat, imam jaki žiri, znači svi ste jaki. Tako je. Mnogo smo jaki. Mnogo smo jaki. Hvala puno. Hvala i vama.